Na 25 km od centra Zlatibora u selu Ljubiš, porodica Dacović pre pola decenije otvorila je vrata svoga domaćinstva za turiste. I to sasvim neplanirano. Stara dedina kuća jednom prilikom poslužila je za prenoćište gostiju i uz malo preduzetničkog duha i slatkog ubeđivanja oni koji su se već upustili u etnoturizam, članovi ove familije renovirali su za početak jedan apartman, a zatim još tri, te sada u njima ugošćuju sve one željne bega u divljinu. Dolaze većinom gosti iz velikih gradova i dosta im je i buke i svega. Oni otprilike traže totalni mir, da nema mnogo ni ljudi, ni mnogo komunikacije, ali usput imaju dostupan wireless, dostupan internet. Postoji solucija, ukoliko ne žele čak ni da odu do Zlatibora, mi im bukvalno svu nabavku vršimo. Ovde imaju totalni mir. A da bi se gosti u konacima osjećali kao kod svoje kuće, svaki apartman je ušuškan i dalje čuva duh nekih starih vremena. Zadržano je u interijeru skoro sve tradicionalno, samo što je moralo da se uboci naravno bojleri, ali svaki bojler je sakriven buretom, recimo drvenim, gde se uopšte ne vidi da postoji bojler. U suštini izgleda kao da su u staro doba tu. Sve je sakriveno i sve od drveta. Kada gosti dođu na planinu, žele i domaću hranu. I to zna naša sagovornica. Zato se u njenoj kuhinji pripremaju samo takvi obroci. Hranu i spremamo domaću, to isključivo i traže. Znači, ukoliko se sprema hrana, da sve bude domaće i da sve bude od naših proizvoda. Sir, kajmak, pršutu, meso domaće, znači jaja domaća, u suštini dobar deo svega toga već mi posjedujemo, ali nikad nema dovoljno, uvek se otkupljuje od meštana. Mi posjedujemo pčelinjak, imamo med, od ljudi sa okolnih brda kupujemo isključivo trave koje su nema puta, nema prilaza, otkupljuju se lekovito bilje gostima za čaj jer se čajevi samo kuvaju od biljki, nema kupovine kesica. To je ono što je osnovno ovde za kupovinu. Naravno, kupuju se jagnjići, prasići, bukvalno za sve za spremanje ide isključivo iz našeg sela i od naših meštana. Do ovog planinskog skrivenog mesta nije komplikovano stići. Naprotiv, sa dobrom putnom infrastrukturom, Dacovićima je u startu posao bio daleko lakši nego nekim njihovim kolegama u drugim krajevima Srbije. Naše selo je jako dobro odrađeno što se tiče putne infrastrukture. Bukvalno svakoj kući u selu je moguće prići. Ukoliko baš nema asfaltni put, a vrlo je retko da ima takvih kuća, urađen je put koji je jako dobro nastup gde bilo ko sa bilo kojim autom može stići. I što se tiče zime, ljudi su obično skeptični zimi. Dolazimo na planinu, kako je kod vas doći? Nama se prošle godine, kad je bilo snega i pretprošle godine, nije desilo da put bude u zastoju duže od 15 minuta. Kada su osnovni uslovi za razvoj turizma obezbeđeni, ne manjka ni onih zbog kojih se sve to i čini. Tako da se od proleća do kasne jeseni ovde gosti stalno smenjuju, i to ne samo domaći, nego i inostrani. Ove godine smo imali goste iz Irana. Bili su tu par dana i oni bili su zadivljeni našim malinjakom i jagodama. Njima nije bilo jasno da kad ljudi dođu ovde, kad traže malinu da jedu, ja kažem pa dobro, idite u malinjak pa naberite koliko vam odgovara. Oni su brali po dve, tri maline i donesu da im se izmeri. Bilo im je jako čudno kako to izgleda u našem selu, idi naberi koliko ti se jede. Jako su zadovoljni. Veliki broj gostiju dolazi iz Evropske unije, ali dobar deo njih dolazi i iz Rusije, to su većinom motoristi. A onda kada sve ide onako kako se samo poželeti može, nema razloga da se tu i stane. Zato naši domaćini Dacovići prave planove kako da još poboljšaju ponudu i unaprede svoje poslovanje. Za sada se planiraju još dve kućice i jedan mali prostor koji će biti, već postoji jedna prostorija koja je namenjena svim gostima u toku zimskih dana da provedu vreme zajedno ukoliko su dve, tri kućice porodice smeštene koje se druže, pa ne mogu u jednoj kućici sve da stanu, postoji prostorija. E sad postoji izgradnja neke vrste letnjikovca ili zimnikovca koja će biti u staklu i koja će biti podignuta na malo veću visinu da može da se vidi celo selo. Bazen je počeo da se gradi, još uvek nije sve završeno oko njega, dečiji parkići sa ljuljaškicama. Uglavnom će se ove godine raditi na infrastrukturi oko apartmana. U planinskim selima poput Ljubiša, gde mladi mahom odlaze i ostavljaju za sobom gazdinstva koje se gase, videti porodicu Dacović i njene mlađe članove koji su ostali tamo gde je njihov dom, pravo je osveženje.
A kada se na sve to doda i njihovo nastojanje da u svoje mestašce dovedu i brojne goste, nesumljivo je da čine mnogo toga i za zajednicu, za one koji su preostali. I zato je ovo jedna velika pobeda za sve, a da bi tako i ostalo, vrata ovog bisera u srcu Zlatiborske divljine uvek su otvorena.